ćemo tebi da pokažemo poslednji klip. Može. Evo, Ana, pomagaj. Jel smo mnogo naporne, jel izdržavaš? Ma, super se. E, to nam je bitno. E, hvali. Zašto sam ovako jaka? Ne treba ti dobro. Nikada, zato čuti. Ma šta imam ja da pričam? Slušaj. Tako da ja trpim. I onda znači da trpim jedno govno. Znaš šta trebaš uradiš? Da ću da trpim ovde nekog. Ne, slušaj, da kreneš da skideš sve. Sve da skideš što ti ne odgovara. Ne moraš ni po koju cenu da budeš. Zato što misliš da treba da bi drugima dokazala. Dokaži sebi što ti smeta skide. Skideš šta da bi drugima dokazala da budeš ti. E, ja sam ta. Da, ja sam ta. Jedeš se. Ali ja sam ta, a jedeš se. Skidanje. Lagano skidanje. Jesi samo uverena? Kreni sa skidanjem. Vidimo se. Dođite po nove. Skidanje! Kreni sa skidanjem. Lagano skidanje. Hajde. Luka, na videoklipu smo videli njeni čorbin razgovor. Gde ona u jednom momentu izgovara rečenicu trpim, misleći na Tomovića, trpim njega, trpim porodicu, trpim Luku. Ti si meni rekao da si ti u čorbi video njenog pravog prijatelja, nekog onako koji je stvarno njoj prijateljski prišao, pa me zanima što misliš da je ona mislila time što je rekla da ona trpi evo, porodicu i tebe? Pa stvarno ne znam na šta je konkretno mislim. Jel si pogledao ovaj klip? Da, ovo sam vidio. Da li si se šokirao? Na šta je mogla da misli? Iskreno jesam, da, ali... Jeste imali vi neke probleme? Pa dobro, imali smo probleme kao i u svakoj vezi što imaju problemi, ali ništa sad strašno. Da li misliš možda da je ona mislila da tebe trpi, da si možda nekad bio grub prema njoj ili slično? Ne. Moram da te pitam jedno pitanje, sad ovako malo nevezano za vašu vezu. Koja ti je najlepša za drugarka pored Jovane? Pa ne znam, nekako nijedna od njih nije moj tip. Koja je devojka tvoj tip? Da li je evo Ana tvoj tip, na primjer? Evo, da li je Ivana? Ajde da napravimo priču, ljudi, je li Ivana tvoj tip? Eto, to je to. Ćemo da uđemo u zadrugu, zajedno. Da, eto, zajedno, ljudi, ja nasve da vodim emisiju. Ivana i Luka su odlučili da uđu u zadrugu. Luka, ti i ja da uđemo tamo zajedno. Ali da ćute. Samo da počnemo ti i ja da plačemo i da čekamo... Žrtve. Da, budemo žrtve i da čekamo da ljudi glasaju za nas. Ajde ovako da opustimo malo emisiju. Luka, da li ti tvojim odgovorima u stvari žustro odbijaš da budeš žrtva neke situacije ili bivše devojke ili tako dalje? Pa iskreno ja se ni ne osjećam kao žrtva, tako da ne. Da li bih prihvatio da ti ljudi tako dožive? Možda tvoji odgovori onako deluju kao neki bojkot. Tako bih ja razumela. Ništa mi nije povredilo, sve je meni bilo. Pa ne, ja sam samo iskren. Samo iskren? Da. Da li misliš da je ona bila iskrena prema tebi isto kao i ti prema njoj? Pa, dok smo bili napolje, sigurno da jeste, ali za unutra ne znam. Neću ni imati priliku da saznam. Meni se ne zameraju dela, meni se ne zamera nešto što sam joj rad, zamera mi se zašto sam zauzeta i ništa ne sam da radim. Što sam ušla od ovde? Da neko izbaci, ja gušim, ne mogu. Ja sam, znači, polovinu svega ovoga, nebitno koliko ću ostati, u stvari izmučena da branim nešto, da se provlači ime osobe koja nije ovde. Ali isto tako znam da i volim i sebe. Da neću da radim to sebi više. Da sedim, da se presem. Da mi nije dobro, da... I šta sam ja uradila? Kad ja budem izašla i pogledala svoje učešće, samo plačem, samo se pravdam, samo govorim ne, branim nešto što mi je branilo, a šta ako ja izađem i mene koja zna šta sam očekala? S Jovanom sam ovde najbliži i nekako smo se potrefili, to sam rekao i kod Arka tamo u intervju, da se poklopila ta neka energija i znamo se iz spoljnog sveta i... Tako da mi ona za sad najviše prija ovde. Ne si ljubavan na čovjeku? Ili ti deluje? Pa ne. Znači ti varaš žene? I one mene varaju. Samo što se udubilo jer smo... Nije. Šta nije? Znači kako se to udubilo kod tebe? Pa, imam 100 kila. Pogledaj ovo. Hoćeš ovdje da probaš? Ne, ja znam taj kraj oči. A, znaš? Ali je skinula narukvicu koju je dobila od Luke. A Stefanom
da, ne kaže stavi ga na ruku, joj, pa neću da ga... Nosi njegov Rolex danas popodne. Ti si branio nju, ja te samo slušam, to je najveća polirantkinja ovde. Ma znam na to, nego sam predstavljen zato što je ipak naspram ovih ludača kulturni film. Da, to da. Nešto nije udobno baš to, da? Da, na pola sam nešto. Pa digni nogu, ja nisam sam. Digni ovde gore. Ajde be! A pritom, ovaj situiran, financijski, stabilan, jeste. Žvaki kod tebe. Mm-hmm. A gde su tvoje žvaki? U šteku. U šteku, a? Ko si ti džukila? Molim? Molim? Izvoli. Džukila. Onda kliza bi spasi mi iz ruka. Drago mi da si inteligentna. Da si ironičan? Ne, jebote, zašto ti mene... Stalno misliš da ja nešto kroz neku ironiju? Ne, način ti verujem. S nekim si me pomešala. Ne mišam nikad stvari, a kao ni ljude. Stefane, ja ću da ti kažu nešto, nemoj da se radite. No, Bože, majko. Ja mogu, molim. Aj. Ti ne znaš kako ti gledaš. Vidi ovo budala. Nije, nego popio kafu, pa mu nije dobro. Sad? Ne, sad me gledaš sa previše blizu. Jo, Bože, kako je sad luk. Želim, kako je sad luk. Sada razočila će, na kraju me vređa. Ne mogu više. Ništa ne može da stati kako je. A ja odavde ne mogu da mogu. Pod moj suza padaju kiše, ne mogu više sa njim. Možda svest negde u dubini duše da je to pogrešan korak i da ću nekog povrediti. I da... A ja sam ti uvijek povređena, a ja ukoliko to mu uradi, ja neću moći da se budim ujutru i da stojim. Ja sam se istrošila, ja sam kao balon koji je izduvan i ja znam da moja psiha neće imati snage da do kraja izdrži sama. Znam da je teško da prevališ preko usta, ali evo, reci da ili ne. Da. Pa da. Tako da, ja koliko sam tebe razumeo, ja ću ti sada... Ja koliko sam tebe razumeo, ti ovo ne radiš da bi ušla u neku novu vezu u ovom trenutku, odmah sada ili nešto tako, već da bi sebi olakšala, da bi ti bila ti, svakako vrlo dobro znaš da će... Ja nemam snage. Jednostavno, mislim da će to imati ozbiljne posledice u moj budući život kada budem izašla, a kad nešto ne moram da trpim, ne moram. Jednostavno sam se umorila, nemam snage i to je to. Ja se osjećam odvratno, jer sam ja prekršila dogovor. Luka, ja sam imam dogovor. Što god da se desi, i njemu i meni, ja ne znam što se njemu dešava. On je sad u hajpu. On sad, možda radi što hoće. Ovde se samo ja borim, ja nemam snage. Jeste ubrzao proces, jer znam da ovo zatiši pred buru i da ćemo tek imati pritisak koji prosto mi provodimo vreme zajedno i ja ne želim da guram od sebe nekog ko je tu za mene u svakom smislu. Moj problem je što ja to nisam, pošto to ovde tako ide, pričala pre nego što sam donela odluku redom sa svima, da tu bude klip, kako ja to najavljujem, da ljudi malo, znaš, da im dođe do mozga. Niko ne zna da ja 60 dana i 60 noći vodim bitku sobom o tome. Ali nešto što ne mogu da promenim, a to je da on bude uz mene, moram da to sjećam. Ja nikad ne bih pušla nešto što ne želim da traje. Jer ja se srećam i sama. Ja mogu sama, sve. Mislim, ovo mi je teško pritisak, ali ne bih ga imala ako bih se odvojila od tebe, razumeš? Znači, ja sam generalno kroz ceo život sama. Ja kad se predam, predam se. Predala sam se samo jednoj osobi. Kada bi se predala dalje, ja moram da... Samo da ja to osjetim, da sam sigurna.
Vidi mi u našem prijateljstvu da ti voliš da budeš onako... Razumeš? Ali imam pogrešna razmišljenja pa nešto smeta. Ne, imaš pogrešna razmišljenja, ali sam samo ti kažem primetio to da voliš ono. Da treba malo da budem ipak žensko. Da? I nema plakanja više. Nema plakanja više. Nemoj da plačeš, plači. Ja hoćem ne sutra da idu u studiju, ja. Bojim se. Što se bojiš da idu na radu? Raditi. Ti nešto praviš? I zato što napraviš, ti se zasitiš. Ali vidi, meni nije problem da ja pravim... Ja bih pošao, na primjer, dosadno ti više ovo. Ne znam. Ali vidi, zato što je sve sjajno i sve onako može kako ti kažeš i kako ti želiš. A ti pita. Ne, da imam gornje, čekaj, čekaj. Zato. Ovo je prdeš. Da li ti je teško, na primjer, kada sigurno, iako ne gledaš zadrugu, ne može čovjek da živi, a da zadruga negde ne iskoči da nas nešto... Iz frižidera. Da, iz frižidera, da nas nešto ne zaintrigira. Pa me zanima onako kada prođeš, eto, pogledam na TV, reci mi, i pogledaš Jovanu sa novim momkom, kako se osjećaš? Pa iskreno, kad god pogledam, nisu oni u kadru. Meni su više zanimljive neke ono svađe. Koje, na primjer? Pa ne znam, bilo mi je zanimljivo ono Kristijan kad je pravio haos sa obezbeđenjem i ono sa Milanom, onaj razgovor tamo je bio show. Šta misliš o Kristijanu ovako? Da li podržavaš njegovo reality učešće? Pa mislim, što da ne. Ja moram da ti pitam nešto. Kada je Jovana dobila ponudu da uđe u zadrugu, kada ste vi pričali, kada si je ti podržao, koji je bio cilj njenog ulaska? Pa... Ipak treba pustiti devojku da uđe u zadrugu, mora da ima neki dobar razlog zašto ulazi. Jovana je devojka koja je navikla, ona je stalno radila, ona se bavila modelingom, ona je putovala non-stop i ona je ugovorila neke poslove. Međutim, korona je došla i upropastili su se ti poslovi, otkazali su sve i ona je bila nervozna mesecima jer je ona navikla da radi, neće ona da sedi kući, hoće ovo, hoće ono. Ona znači karijerista, trudi se, vredna je. Da, da, ona je navikla da radi. Rekla je ona skoro u zadruzi pre neki dan, za mene nema zime, ja sam snalaživa, ja uvek imam. Jeste, da. I onda je iskočila ta zadruga i ona je kao... Videla kao priliku da zaradi možda. Pa da, pa sigurno da je ušla i zbog novca, mislim. Da. Imamo jedan deo, smo još spremili za tebe da baciš pogled i da nam prokomentarišeš. Dosta se pisalo o vama. Bili ste jedno vreme glavna tema, glavne vesti, glavni naslovi. Sve se vrtelo oko vas, tako da, eto, ja bih volila, to jest Ivana i ja bismo volila da ti prokomentarišeš i neke naslove koji su bili. Ja ću tebi, Luka, pročitati šta se za tebe pisalo, vezano za tebe i za celu situaciju, pa bih volila da mi ti daš komentar i da li je istina ili laž. Eto, igraćemo se, na primjer, recimo neko kao mini kviza. Posle 5 meseci, koliko je već u zadruzi, misica Jovana Ljubisavljević stavila je tačku na svoju emotivnu vezu sa Lukom Pojužinom i to uživo u emisiji Amnezije na Pinku. Jovana je otvorila dušu, priznala da je njeno zbližavanje sa Stefanom Karićem ubrzalo taj proces, pa je potom svog bivšeg dragog ostavila. Odmah nakon što je obelodanila da je slobodna, mi smo pokušali da stupimo u kontakt s njenim dosadašnjim dečkom Lukom, kako bismo čuli prve reakcije. U nekoliko navrata smo pozivali redakciji poznat već broj telefona, međutim, Luk je po svemu sudeći u šoku zbog svega što se dešava, pa nije odgovarao na naše pozive. Luka, zašto nisi odgovarao na pozive naše redakcije? Ja se uglavnom nikad ne javljam na nepoznate brojeve, tako da to je jedini razlog zašto se nisam javio. U naslovu je pisalo da je Stefan Karić ubrzao proces. Da li misliš da jeste?
Pa verovatno da jeste. Misliš da, da biste duže opstali i da bi te kasnije ostavila? Pa ne, mislim... Da li bi te uopšte ostavila da nije ušao Stefan? Pa mislim da bi, zato što... već je bila na izmaku snaga i mislim da je to bilo neminovno. Čisto da smanji malo pritisak na sebe, a to što se posle desilo, mislim... Svakako da je ubrzo. Da je ubrzo, normalno. E, zašto bi mogla? Mama me to život zato da mi je napravila da se mi čvrsti najgružniji deo tela, onda dođeš ti i otkriješ misteriju mog života. Slušaj ovo. Samo dve nedelje. Da vidim. Mislim da ti je taj desno kraj gori. Ovo je baš lepo. Ovo nije lepo. Skratit ću ga na kraj, ima da bude ovolitko srce, morat će da se zoomira. Smatram da je Vladimir Tomović ne u ljubavnom smislu, nego u bilo kojem smislu da bi tebi mogao biti prijatelj, da bi tebi mogao tu, ja mislim da je to suludo. Moram sesti. Ne na to, farba ti je. Nije valjda. Nije. A daj. Daj, Vlado. Mene samo jedna Jovanina rečenica uzljuljala, jer ja vrlo, vrlo pažljivo slušam kada je rekla da čuva pisma samo isključivo iz razloga ako Tomović to ne kaže za stolom, da to ona pokaže. Ako kaže... Šta? Da je obostrano, što, a nema dokaza za to, jer nije tako, da ja mogu da se odbranim. Ti si trebala to pismo pročitati, njemu vratiti, zahvaliti se. Rečenica koja je bila na tom papiru je bila... Nema sada ne cijetira. A to mene stvarno ne zanima. Ne moraš moraš da znaš ovo, zato što kako možeš da reaguješ na to? Rečenica je poput... Če jedna rečenica u pismu? Da. To je papirić, bre, to nije pismo. To nije pismo, to je papirić. Znači, ne, u smislu, nevezano što sam zaljubila tebe, nikada ne bih uradio nešto što će te povredi i smajli koji je tužan. To je rečenica. Ovde je mnogo ljudi prošlo koji su uspeli da sačuvaju vezu u prvom mesecu, drugom. Svakako, ja sam i dalje zauzeta. Tako se smatraš. Do kraja. Vladimire, daj da čujem i tvoj komentar. Nema nešto spešno. Je ti žao što plače? Nisam ona ja zna odlično, ja sam vidio da plače sad u krevetu. Nisam ja sad ovdje došao da nju tješim, ona je jaka, ona mora sama da se izbori s nekim stvarima. Prepametna djevojka, predobra, vaspitana. Ali šta ti u glavi kad je jučerašnji prekrižaš na situaciju u pitanju? Ajde. Šta mi je u glavi? Meni je mozak napolju. Znam. Ja ne vidim nikog ovdje. Meni je loše. Razumeš? I hoću da sve ovo prestane. Pa naravno, jok, moja mama je. Pa ko je nego ti, zato što se vreme oko tebe se vrti to. Da li... Ne pravi klipove, požuri. Požuri. Jebali te klipovi. Da li kad dođu tvoji za Novu godinu mogu im se javiti? Šta? Nemoj, Vladimir, da li kad dođu tvoju... Šalim se, pa neću, budalo. Slušam. Slušaj. Kad dođe Boba Ljubica... Nemoj, stvarno, moraš da se... Da li mogu da se javim kad dođu? Ne možeš! Neće niko doći zbog tebe, ajde sad idi. Neće niko doći zbog mene, zezaš li me? Ne. Takav tip osobe uz tebe, ja to vidi ne mogu provariti od prvoga dana. Ti misliš da imamo emocije? Ti da nisi bio u ovoj zadruzi, niko ne bi dovoljno osetio tu muškost i tvoj ego da gradi zid oko mene. Ja ga gradim sama. Jeste, istina. Da sam znao da će ovo da izazove lavinu svih tih gluposti koje se dešavaju, nikada ti ne bih slovo napisao i nikada ne bih ustao i rekao da sam zaljubljen u tebe. Čuvao bih to u sebi i to je to. Meni za opstanak nije potrebna veza, nije potrebno da sam zaljubljen u bilo koga, nije potrebno ništa. Meni? Što se mene lično tiče, sutra vanredno izazivanje. Pa i ja, isto sutra. Neka me izbace, ne treba mi ovo. Ovo mi ne treba. Ja iskreno mislim da ti nemaš emocije, da cijeniš svog dečka, da ga voliš i da nikad s nikim ovdje ne bi imala ništa. Brad Pitt da dođe. To je moje mišljenje i ja stojim iza toga dok god ja ne vidim suprotno. To je istina. Znači da imam izbor do kraja realitija, znači da nemam ni jedan honorar i da imam kaznu od 50.000 eura, a da nju mogu da zgrabim i da je ponesem preko zidina i da je vodim kući, ja bih izabrao nju da zgrabim i da ponesem. Pare, a što su pare? Ništa. Mogu bar da jedem, molim. Možeš, hoćeš da prekinemo kontakt? Da. E, nećemo. Hoću kući. Pa samo sam emotivna na današnji dan i to je to. Samo da prođe i sutra sam ponovno stara. Ali, generalno, kad razmisliš da jedini koji ovde s tobom i podeli lepu, iskrenu reč i koji ti tako i utešite i Tomović. Ako ćeš stvarno ruku na srce da staviš. Pa dobro, jeste. Ja sam toga svesna i mislim da to i gledalci vide da je to prijateljska relacija s moje strane.
On ima prava da osjeća šta god, on je slobodan dečko, a mislim da svakako nije zaljubljen. Ti ne veruješ u njegove emocije? Ne želim da prekinem odnos sa njom kao što su prekinuli Alen i Maja, jer ne bih mogao da gledam koliko mi je draga da neko sad ovdje radi neke stvari njoj nažao ili da se sad ona u nastavku bori, jer ja znam kako bi to bilo. Ako mi prekinemo odnos, tek bi onda udarili na nju, ja to znam kako je. Zašto ste, znam kako to ide. Sam rekao sve kako treba, brate. Imam ja baš sama mozak, tako da šta god bilo ko da mi priča sa strane. Da, a sam bio, jesam okej rekao tamo, stalo, iskreno. Ima li što da sam... Da, ali vidiš, sada, na primer, ko plače za stolom, ti ili ja? Jel znaš? Ja, dobro, realno, ko je, nije slijep i vidi da smo mi prijatelji, ali nervirujem je, dobro, ali nervirujem je... Svi vide. Što se ovo sve pumpa, razumiješ, meni je loše i teško, što je današnji dan takav. Ništa nije stiglo i pusti me na miru, jebote. Stiglo je, znaš da je stiglo, ajde. Ti ideš kod Vladimira? Ne, idem, on dolazi kod mene. Prva stvar, ja ne izlazim iz hotela. Dobro. Svaki dan je tri puta tamo dnevno. On dođe kod tebe i ti mu pričaš za neku situaciju pred nedelje sa neke devojke? Ne, nego mu govorim dokaz, znači nemoj da me smaraš, dokaz da nisam zaljubljena u tebe jeste da ti ne prebacujem ni za koga. Kaže, ja idem da nađem devojku. Kažem, idi, tim bolje, mene ne zanima. A te on ubeđuje da si zaljubljena njega? Ne, nego mi kaže da kuća priča dok ja nisam tu. Kaže, dobro, šta mene da šta kuća priča? E, pada mi napamet da te branim, znači od bilo čega, od čega da je branim uđe? Ne, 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 ne. A to će da riješi? Ti sigurna će to da riješi? Ne zanima me. Pa i mene zanima, neće. Zato što, šta? Pa ništa to neće da riješi. Znači, nađeš devojku, evo, u prošloj sezoni Mina. Ti si video da ona ima... Nikad u životu... Stani da ti kažem sada! Ti si video da je ona slaba i ona se zaljubila, ona je trčala za tobom, tebi to nije zanimljivo, tebi sam ja zanimljiva što ne može. Kapiraš? I ti nisi zaljubljen, tebi je samo zanimljivo. Okej, nisam zaljubljen. Ona nije normalna, majke moja. Ona nije normalna djevojka, znači ona sad hoće... Znaš što je ovo? Tako da sam u pravu. Ona govori da nisam zaljubljen u nju da bi nastavili drugarstvo. Ne lupaj. Ne, nego ti ćeš da ustaneš i da kažeš i svi će da ti veruju. Zato što si glupost izvadio prvi dan. Da, bolje ovo sam govno. Zato što si htjela da napraviš zid oko mene, a taj zid sada stoji samo između nas. Ja se izdignem u odnosu na ostale devojke. Sve moje je, ne 10, sada već 30 puta veće nego tuđe. E, važi li, da li je dogovor da ne dolazim u hotel? Nemoj da dolaziš, imam hranu s rođendan. Hvala. Ćao. A da podijeliš nešto sa mnom, ja sam gladan. Ja sam nečije dijete. E, sad bi rekla nešto, ali će biti šta pominješ? Zvukri, ja mladi. Ajde, Vladimir, zdravo. Tražem da se zazvam na devojkom. Pa to je jače od mene trenutno, ali dobro, ne, sad dogovorili smo se, sad smo samo prijatelji. Gledala sam vašu svađu u hotelu, ali ako ti kaže da me izvinjaš, od tjebi, brate. Pa nije mi rekao. A da ga jeste rekao da se skloniš od nje. Riječima mi je rekla da se sklonim. Pa što treba, da ljubiš Amara da ti kažeš skloni se? Ne, nego to treba da mi pokaže na drugi način. Pojeo sam govno što sam rekao da sam zaljubljen u nju, tako da je više ne prijem inače. Da nisam to rekao, ona i ja bi dalje imali super odnos. Znajući ko je Vladimir i znajući njegovu reputaciju i to kako se on ponašao prethodnih sezona, mislim da devojka mora da se zaljubi u njega da bi mu verovao. I ljubomorna je što stojiš sa Sanjom i pričaš, zato ti kaže da se tako muškarac koji je zaljubljen ne ponaša. Ne, to nije istina, sad da se manipulišem mojim riječima, to nije istina. Hvala, drugarice moja. Što se mene lično tiče, ja da nije crnog stola ne bih ni znala da on leži u krevetu, na primjer, kod Rijalde dok se druže, da, ne znam, sa Paulom je isto bio povezivan, ja ne idem za tim. Sve što čujem o drugim devojkama, čujem ovde i mislim da su moje reakcije jasne, jer se ja sa svim tim devojkama družim i nemam problem.